Lili, molim. Jesmo mi u posljednje vrijeme imali nekih gostiju sa strane? Nismo, od onog ministra svi ovi što stalno dolazi. Da, vidim ja ovo, računi uvijek isti. O majko mu, kako neće da dođe neki stranac ko ona Angela, brate dragi. Em žena pije ko spužva, em dobro plaća, ostavlja bakšiš. Ovi naši, to se sve stislo, nema nigdje krvave marke. Dobro, jedini onaj Mile Baja, on to je pošteno plaća. Sve onaj Šumadinac ko da je Piroćanac. Fikro, Fikro samo plaća kad mu dođe pašanac iz Njemačke i to plaća njegovim učenikom. Inspektor čeka da njemu neko plati, ovom kodom se zmija šarka uđem za ovu. Pa vidiš ti ovo, to se ne pojavio neki galantan stranac, odriješi čovjek kesu da poplaćam ove dugove. Vidiš, imam, nisam platio pivo iz nabavke, a ne bi da diram ono što sam zašnirao urno u slamac. Da. Šta je, vidiš da pričam? S kim pričaš kad nema nikoga? Pričam sam sa sobom. Sam sa sobom? Da. Sam sa sobom pričam, sam sa sobom se konsultujem, sam sa sebe pitam, sam sebe odgovaram i sam se svađam i sam se popijem. I šta je sad? Gospode Bože. Šta je? Šta se krstiš? Jel ti nikad nisi pričala sama sa sobom? Pa nisam. Pa ti nisi normalna. Ja nisam. Nisi normalna, kako nisi nikad? Pa čovjek mora pričat sam sa sobom. Sam je sebi čovjek najveći prijatelj. Pa pusti da gada nego da mi nešto popričamo. Slušaj, ako ćeš da ti, ako ti je do njih gluposti, ne mogu. Pusti me. Ma, nije do tih gluposti, ćemo kasnije, nego kad ćemo platiti. Kako platat? Što ga platat? Prvi davno prošao. Danas je peti. Danas peti? Jeste. Prvi prošao? Da. U sunce tipa. Kako vrijeme leti, Lili, draga. Lili, znaš šta, ajde ovako. Aj ti sačekaj da ja moram da platim PDV. Pa se ti strpi dok ja još malo prikupim, pa će onda i te biti plata. E, može tako. Da. Šta je sad? Što je sad? Ako plata ne bude sutra, ja fino idem tražim novi posao. Ujoj, samo tebe čekaju da izađeš na ova vrata i odmah da ti daju novi i bolje plaćen posao. Ajde, gdje što ti želim. Nemoj ti da se sikiraš za to, znaš. Da, sikiraš. Vidite, radnička klasa se buni, diže na revoluciju. Samo vam još Lenin fali. Evo ga je Lenin. Molim. Šta je ovaj Rus tražio? Po vodku, kafu i kavijar. Kavijar? Otkud meni kavijar? U to sam ujara. Je li još šta tražio? Jest neki boršć. Boršć, šta mu je to? Možda neka supa od cvetlje. Supa od cvetlje. Jesi mu ponudila ove svinjske nogice sa papcima? Jesam. I tvrdi sir babekate, i kobaste, i krompiriće, i ništa. Neće ništa? Neće ništa. A je li još? Je li šta tražio drugo? Jel? Pa jesam. Šta? Mene. Te sam slobodna. Dobro, ti si mu normalno rekla da nisi slobodna. Pa nisam, ja sam rekla da sam slobodna. On je neki biznismen. Bavi se naftom, došao ovdje kod nas da buši naftu. Da buši naftu, pa se ponadala da će i kod tebe malo da buši, jeli? Gada, si ti bezobrazan. Ja vas... O, krasnaja. Djevuška. Černok. Vladimir. Vlasnik preduzeća, idemo po svijetu i pušimo rupe. Da, dole! O, Đesta, lijepo to! O, zdravo, Veljo! Veljo? A? Koji je ovaj tamo čovjek? Sa šubarom. Onaj? Ma neki, Rus. Ujebote! Ujebote? Rus! Pa ne do Bog dugog čekanja, meni su Rusi uvek bili dobre mušterije. Jel? Sad znaš što je, hajde samo probaj ga zbaviti. Možda je neki biznismen. Ako nisi uspjela da se udaš u Njemačku, možda ćeš uspjeti u Rusiju. Pa šta ona tamo li? S njim šapuće. Ne se radi, tu gubi i dane. I tamo kaže, nek odmah ide u kuhnju ili kuva, one pileće podršnjake. Ajde! Pa normalno u kuhnju da ide, sad će nju dotrati. Ajde. Lili, razda te zove da ideš tamo u kuhnju. Dobar dan. A, zdravstvujte! Da li je slobodno? Slobodno. Zahvaljujem. Krasnaja djevuška. Ne krasnaja, ja sam Caja. Caja? Caja.
Меня зовут Владимир. Владимир. Ох, ваш лепо име. Baš sam htjela da upoznam jednog tako kršnog Rusa. Šta krasnaja djevuška pije? Može jedna dupla vodka, čisto da smirim stomak, jer znači ne. Može. Jedna černoka, jedna duplaja vodka za picaja. Caja. Caja. I jedna duplaja vodka za mene. Kak krasna djevuška. Kak črne oči. Nemojte preterivati, baš mi je neprijatna sada situacija. Nijet. Jesam jedna pristojna devojka. Nijet, nijet neprijatna situacija. Nijet, ja govorim istinu. Ja govorim istinu, ali me niko ne razumije. Ja vas sve razumijem, sve. Vi ste jedna njevina djevuška. Jao, pa sve se to odmah primiti. Da. Baš mi je neprijatno sada. O, zašto? Nijet. Ja govorim istinu. Pa čemu neprijatno? Evo, ja ću biti prvi čovjek. Prvi i posljednji tvoj čovjek. Ja ću te ljubim, ja ću te mazim, ja ću te pazim. Da te pazim od Amerikanci, da ti svaki dan govorim Putin, Puškin, Tolstojevski, Majakovski itd. Prvi možda danas. A ja sam nesrećna žena, nikako da nađem na pravog muškarca i da se udam za njega. Evo, ja ću biti prvi čovjek. Ja, mogla bi se ja i udati. Što je iskazala? Ništa, nešto ja onako razmišljam. Moja djevuška, crne oči. Cajo, ko je dotični gospodin? Gospodin Vladimir, moj momak. Misliš mušterija? Ne mislim mušterija, kad kaže momak, mislim momak. Pa valjda i mi kurve možemo da imamo momka, što? Aha. Što je kazalo ovaj? Pa nešto bez sebe pita. A što je pita? Pita ko ste bili. Vladimir Drmov. Vlasnik preduzeće Rusko. Da, Gaztrej. Kak te bi ja zavut? Ja sam viši inspektor Srećko Munji Žaba. Žaba? Munji Žaba. I meni je žao, gospodin Žaba. Ali ja vas izliječim. Ja vas izliječim i počastit se piće. Što i pijete? Vodku. Šta drugo da pijem kad me moj brat Rus častaju? Duplu vodku. Tako je, moj tovariš Čeroka. Dupla vodka jedna za moj tovariš. Dupla je vodka za sve. Za sve. Vladimir plaća. Sad si našao tu da sediš. Šta je cena? Sad da valja u nečemu prekinuo. Mi smo imali jedan ozbiljan razgovor. Ti si došao, ti se mi popalio. Ti se valja došla već do cijene. Nemoj, molim te da me zavijedavaš, jer ja, ako to govorim, ako ja počnem da pričam... Gospodin Žaba. Djevuška picaja. Caja. Caja. Meni nešto skazala. Da je ona nevina djevuška. I ona će biti moja. A, šta pričaš? Jo, kako me to iznenadilo? Ma nije moguće. To bi rekao. Da. Divna. Divna djevuška. I ja nju danas zaprosim i vodim je u Rusiju. Tako, tako treba, Vladimir. Samo, bratko, bit će to teško.
pa čemu? Pa znaš, Saja je jedna lijepa, fina djevojka, ona je vrlo suptilna, fina, znaš, ona potiče iz patrijarhalne porodice, ona sve što radi, ona mora da pitam vamo i tako. Inspektore, zajebavaj, ako ja progovorim. Šuti, Saja, viš da pričam za tebe, navodim vodu na tvoje moje. što je skazala? Ništa, Vodmere, ajde živjeli. Černoka, opet piće na moj račun. Gde ste narode pošteni u Evropi? Što mi ovaj čovjek pozna, bre? Da setim da sam bio s njim, e, zdravo, Aleksa, ja ću da ti kažem. Zdravo, dobro. Ovo je naš brat, Vladimir, on je naš brat Rus. On se bavi nekim bušotima, vadi naftu i tako, a inače je tajni omak. Pa ja gledam, čoveče, otkud si mi poznat, pa vuče slovenska krv, lepte jebo, dobar dan, dobri brate Ruse. Srbi! Da! Kak ti ja zavut? Aleksa, bratko, Aleksa! Sjedi. A, braćo moja, nešto imam da vam govorim. Danas ja krenem da popijem i pojedem nešto. Znam, rođeni brate, pa nismo se tako dogovorili, tražio sam rostrajnu ogradu, šta si donio ovo? Ma, ajde, nemoj me zajebavati, pa lijep, pet puta sam ti rekao. Dogovorili smo se drugu ogradu, ma ni, ma ne. Dobro, ajde, čujemo se, ajde. Zdravo. Zdravstvujte. Koji ste vi? Ja sam Mile Bajić. Ja sam Vladimir. Redivin, ooo, mile, pa njema je ruski, rus? No, ja srbin, no rus. Mnogo sličiš na mene. Ne, ti ličiš na mene. Imamo nešto zajedničko. Ne znam ja šta ti imaš, rođeni, ali ja imam pola grada. Ja bos, ovdje, ja bos. Pa to je zajedničko, to je, ja sam glavni u moj grad, a ti u svoj. O, eto, to nam je onda zajedničko. Do svidanja, Milje, do svidanja. Do sviđanja. Eto, i to je kanjec. Ale te jebo, bre, pa znaš ti koga on sreo? Našeg Milu, pljunuti Mile, bre! Vidim ja, meni čovjek nešto pozna, pa Aleksa, Bog zna šta se tu sve ukrstilo. Zajde vas dvojica, seli ste tu za sto, da niste uopšte pitali da li je slobodno. A čovjek me je prostodušno i velikodušno zvao ovde. Da, i mene je pozvao da sjedim, da. Pa mi smo imali jedan ozbiljan razgovor, vi došli tu i sve da mi pokvarite. Ma nemoj, jer šta je, da mu nećeš prodati svoju bušotinu, a? Ma mati ću, bre, ja da pokvarite, kako ste bez obraza, imali smo ozbiljne životne planove. E, bre. Caja mu je postala djevojka, znaš, oni već pričaju o svadbi, Aleksa. A, znači, caj, udaješ nam se opet, jel? Da. Ovaj, prošli put si imao onaj kredit od 5000 eura, što sad daješ u mira? Sifilis ili triper? Sifilis ili triper, joj, ako zovem tvoju Stevku, pa sve kažem što ja znam, ne bi li ti povratno? Nabijem ja i tebe i moju Stevku. Stevku možeš, mene nećeš moći. Čekaj, bre, nešto. Evo, Stevka, lepta jebo, ali si me urekla. Alo, Stevka, dušo, reci. A kakva kafana, evo me u prodavnici rezeni delova. Tukši kao da je otišla hidraulika. Da, otišla mi hidraulika, da, evo pušta nešto, pa evo sad gledam da zamenim to. Čim zamenim to, oći ću. Evo, jel čuješ? Hoćeš da kažem ja svoje stepi šta ja imam, možda bi žena volela da čuješ. A šta me briga? Kako žensko, bre, kako žensko, Stevka,
Pa to trgovkinja nudi mi ovu hidrauliku od koje se bolje diže, da, neću ja to da uzmem skupo, bre, naću nešto polovno. Ajde, ajde, gledaj ti seriju, koju gledaš sad, tursku ili špansku? Indijsku, lepi, jebo. E, dobro, ajde, pokupit ću ja veš i napravit ću večeru, deci, ajde, ajde. Opa, trta, trta od žene, aj, aj. Znaš šta, bre, Stevka, među mušterijama i ženama je sve dužno. Ja nisam Stevka tvoja. Ja ne pojem, ne panjemajem. Nije, ne panjemajem. Ništa se ti, Vladimir, ne se kraj, samo ti sjedi i pi. Da, i mi. Da popnjemo nešto. Merhaba. Merhaba, baba. A faljen Isus, pikro. Jel' baba, a ko je ovaj s Aleksom i sa ovima? A kažu neki Vladimir Rus. I znaš šta je, jedan drugome govore tovariš, tovariš, tovariš. Rus. Čekaj, vola, koga tovari? Pojma, nema, možda sam to čuo. Reći da je Rus? Da. Joj, zato se oni bola zbliše, tako. A vide mene ne benda niko 5%. Aleksa! Aleksa! Cajo! Inspektore! Ja vidi ovo bila šta je ovo? Ne znam baš Fitro, ja se u politiku ne razumijem. A kao da ti kažem, meni su Njemci draži od Rusa. Evo, Bona i ove. Što je? Ama Bona ime su Turci, dragi, pa i ne ima ovog. Sad ću ti ja što ih ne ima. Pa što ja znam? Hvala! Dajem pivu jedne baba Katin račun. Prljevo, čisti, hoćeš da to umrdaš tom gustom, hoćeš onaj tamo Rus da se pomali pa da bi napravi neki ovdje incident. Pa šta si da se pomali, mi da ne tamo taje, neko tako bi se lavi, ali će mene voći Rusi. A, hoće do gustu. Pa šta čovjek ima svoju firmu, možda bi nađu neko bolje radno mjesto nego ovdje ovaj kapanči iz njih plata na uzdabine vrijeme. Bolje radno mjesto, naći ti radno mjesto, ali da masti štanglu tamo u nekom njihovom klubu, sila za dozgost. Evo, Andela, ide, skanjaj telo, odre sunce, ti koje, ništa, ništa. Izvolite, sve mi! Halo, halo! E, dobro, peci, gospodin Felo! Dobre na, pravo Angela, kako ste? Gospodin Felo, a ko ono cobi tamo? Šta pita? Ko ono tamo? A ono, ono je jedan novi gost, po prvi put je ovdje, nije prije dolazio. On, mislim, stao! Pita, ko je on? A ko, on je direktor neke strane firme, zove se Gas Trade. Vos? On Rus? Šta? Kaži šta je, to neki Rus? No, nemam pojma, nisam ja granični policajac, ne pregledam ja dokumenta svojim gostima. Aaaa, gospodin Felo, to jako lose sa fasa kafana. Pa vi u Europa pustili jedna opasna čovek koja će na Rusi uspostavljena harmonija. Kakvu harmoniku, šta? Nikakvu harmoniku, harmonija, sklad. Kaže da će da taj čovjek da naruši sklad prostora vaše kafane. Neće, ma neće, gospođa Angela, ma fini gospodin, časti, plaća svima piće. Evo, on će i vas častiti, ništa ne brinu. Da. Fuj, neće ja piće od ta gospodin. A ne, to je jedna opasna element koji treba sto prije resiti. Šta kaže? Da... Kaže da ne želi da uzme piće od tog gospodina. Ali, ako mene bude častio, radit ću da sam sajim. Ti ćeš ga nasamo primiti, piće od njega, da. Gospođa Angela, znate što, ako nećete piće, ja vam neću donositi. Ali zvinite, ja ga ne mogu izbaciti. Meni to ne dozvoljava moja ugostiteljska etika, oprostite. Eto, nego kažete mi, hoćete vi nešto popiti? Mi zaboravila naruci pice. Mose, u mene je jedan veliki, a u obrem kopica mali. Šta kažeš? A stavite. A, standardo, gospođi, velkački, ja tebi smali, odmah molim dolazi, ide odmah, ide. Je, pijem, kilo otice, šobni gumka, šobni gumka. Dosta! Hoćete ovdje da mi zazovete međunarodni incident? Hoćete treći svjetski rat da počnete iz moje kafane? Nema više pjesme, ni njemačke, ni ruske, ni ove, ni one, nikakve. Jel jasno? O, muzičari! O!
O, pa dobro da ste stigli! Hajte vamo, ulazite! Mama, dođi vamo! Što je skazala? Što je? Dobro je, ajmo, Fajrunt, dosta je bilo. Fajrunt, 23 časa, rekao sam Fajrunt, 23 časa napolje. Evo ga, Bora, baba opet, kad je najljepši, on uvijek prekida zavod. Pa niste normalno uvijek... Ko ćeš kaži? Njet ura! Van, van! Ajde, ba Ćuška. Lili! Lili, Anđele, dođi! Dođi, golube moje, da popisujemo, gotovo, Fajrunt. Joj, majko moja, kakav dan danas. Gdje mi knjiga, Lili? Evo me, gazda, već ovo je ludnice, nek se završilo ovo. Ajde, idemo. Ćemo se mi malo opustiti, a? Šta ima da se opuštamo, šta sad? Pa ne znam, da se igramo koji svako veće, a? Joj, ti, sine, zasita, šta sad da se igramo? Pa ćemo kakaljinke. Ne mogu, kakvi kakaljinke, pusto kraj. Onda, uštko kola, a?